Pre godinu dana u Aranđelovcu je osnovano udruženje muzičara pod nazivom Scena. Ovo udruženje bavi se širenjem popularne kulture, organizovanjem edukacionih radionica, a pre svega promocijom mladih umetnika. U strukturi članstva su iskusni muzičari od 16 do 60 godina. Oni su prisustvovali redovnoj godišnjoj sednici održanoj u Velikoj sali muzičke škole. Sednicom je predsedavao dugogodišnji aranđelovački muzičar Petar Gavrilović, predsednik ovog udruženja. On se ovom prilikom osvrnuo na rad udruženja i neke buduće planove, s obzirom da rock scena nije zastupljena koliko bi trebalo. Ako reći da nema nekog entuzijazma kod pojedinaca, rock bi kao vrsta zabave nestao već podavno. Mi smo to osjetili i mislili smo da mi, po znacima navoda, malo stariji bi trebali da poguramo tu priču, prvenstveno i isključivo zbog omladine, mladih ljudi koji sad nisu u situaciji kao nekada da su mogli sami da se organizuju, već im ipak treba neka pomoć da ih malo pogura. To smo našli, malo iskustveno smo tražili neka rešenja smo tražili preko opštine, skupštine, opštine, već kako to ide kod njih, od Stubline firme koja je i suvlasnik atomskog skloništa u parku, tako da su mi taj prostor dobili na upotrebu. E tu, planiramo da napravimo prostor za probe muzičke, za muzičke radionice svakake vrste. Mislim, mi nismo strogo muzičko udruženje, mi se bavimo i bavit ćemo se kad budemo ušli u taj prostor i različitim izložbama i strip izložbama i neke malo pesnicima koji nisu klasični, kao koji idu u gradsku biblioteku, jer ima tu svakake književnosti za svakakav ukus. Tako da u principu to je edukacija, samo edukacija omladine, na tome ćemo da radimo i zapeli smo već prilično dosta, ne ide to baš tako glatko kao što smo mi očekivali, ali smo na neki način to već izgurali. Evo nas i muzička škola izašla nam u susret, dali su nam salu da tu skupštinu održimo ovde, hvala i njima, a ostalo je na nama koliko mi budemo i koliko članstvo bude bilo raspoloženo i maštovito i duhovito i vredno. Sad ja mogu da stvorim neke uslove za nekog, mislim ja, naše udruženje, da stvorimo uslove za njihov rad, ali ako oni su nezainteresovani i lenji, onda nek se prepuste ja ne znam kako da nazovemo vreme sada koje je i kako je, ali onda im se očigledno više sviđa ovako kako je. 90. godina rock kultura u Aranđelovcu bila je na visokom nivou, a kako da povratimo to vreme? Za početak, koliko članova ima vaše udruženje i koliko su mladi zastupljeni? Udruženje ima oko 70 trenutno članova. Mladi su tu u manjem, kako da vam kažem, manjem broju, oni su jednostavno nepoverljivi. To je taj neki novi mentalitet koji je ušao u narod, ja ne znam zašto, ali tako je i mi baš radimo na tome da bi bilo kao te 90-ih kada nije imalo da se kupi za kiflu para, a sada, ali smo uspeli da održimo tu scenu, pogotovo ova zgrada ovde, nekadašnji dom omladine. Izlazila je država malo više u susret i toj kulturi, ali to nije finansijski, to je jednostavno samo podrška, vetar u leđa, ne treba klincima niko, oni sami izguraju svoju priču. Šta ja mogu nekoga da naterem nešto, pogotovo nekog pubertetliju, pa to ne može Bog sa nebesa, ali jednostavno samo rad sa njima i edukacija, jer organizacija, sama organizacija je veoma bitna i mi ćemo to da odradimo, to sam obećao sam sebi. Imam ja dva sina
koji su tu, ja kažem, pubertetlije, malo da vide da nije to jedino što se vidi na TV-u i što se vidi po gradu, jedini način zabave. Postoji drugi način i zabave, drugi način i ispunjavanja svojih želja i potreba, umetničkih naravno. Neko voli skupa kola, a neko voli, ne znam, nešto drugo. Ukusi su različiti. Mi smo jednostavno, naša generacija odrasla uz rock'n'roll i to nam je parče nas, način života, i mi to podrazumevamo. E sad, neće to da bude toliko masovno, sigurno što se tiče omladine, jer sad ipak omladina ima neka druga vrsta, druge načine ponašanja, druge ciljeve u životu, šta znam već kako oni razmišljaju, ali u svakom slučaju će upecati mojih sasvim dovoljan broj, jer ja mislim sa jedno 20-ak baš mladih, ono nekih od 18 godina, možda koju manje, možda koju više, da je to klica iz koje može da krene, da stvarno da se ta scena, jer mi 90. godine smo bili jedni od jačih u državi, ne, da smo mi bili solidni, onako, mi smo bili vrlo, vrlo dobro kotirani u celoj državi. A poznato je da devojčice vole muzičare, tako to je još jedan motiv više. Sad, ne znam, malo je na njima, ali mi stvarno dajemo sve od sebe. Da li posle ove redovne skupštine udruženja muzičara scena možete da nam obećate bogato kulturno rok leto u gradu pod Bukuljom? To što se tiče našeg udruženja, da. No, pošto imamo saradnju sa Mermer i Zvuci, to ćemo morati sa direktorkom Katarinom Perović da vidimo kako. Nama ne treba glavna bina, u principu. Nekad se sviralo i tamo gde je lav nekad bio, kako bih rekao, da bukvalno ispred, sa strane. Jer svirke tog tipa ne zahtevaju ogromna zvučenja i perfektan zvuk. To su mladi ljudi koji žele da se pokažu svojoj generaciji čime se bave, jednostavno da se pokažu, da izađu iz ljušture i da budu ono što u stvari jesu. A zato, to jednostavno sve nije skupo. Samo treba da se gura, da se bude malo dosadan, a ja umem da budem dosadan.